Kada govorite o odnosu struke prema politici, građana i opozicije, pa i 96. i 2000. Nekoliko stvari ste rekli koje me neodoljivo podsjećaju na... I 2019. Na današnji protest. Mm-hmm. Ima li tu istorijski paralel? Ista meta, isto rastojanje. Ista meta, isto rastojanje. Kao i 90. godina, imate jednu političku oligarhiju vezanu sa centrima finansijske moći, sa centrima medijske moći. A jedina razlika je u tome što su oni naučili kako su prošli ovi 99. i 2000. godine i onda od Mila Đukanovića su preuzeli model, sve što dođe iz Evrope je tačno, a meni samo ostavite da ja ovde vladam, a evo šta god treba. Ako treba da ukinemo srpski jezik, srpsku crkvu, ako treba da se zovemo Montenegro, zvaćemo se Montenegro, ako treba da imamo tri slova više, imaćemo tri slova više, da ne budemo rusofili nego rusofobi može, da ne budemo srbofili nego srbofobi može, sve može. Evo, da, to je ta opcija, mi smo sad ušli u taj voz i sad je pitanje, otprilike ova vlast može da traje dok na neki način bude kooperativna sa tom međunarodnom zajednicom, onda će međunarodna zajednica tražiti od njih da to potpišu što se tiče za Kosova, na kraju oni su to obećali i kad ne budu hteli da potpišu, oni će kažu, a čekaj, sloboda medija, vidite, vi ste ubili parlament. U ovoj zemlji ne postoji parlament. Pa ste posle nekoliko hiljada godina neko u Evropi ubio parlament. Fantastično.